Komisija za zaštitu konkurencije saopštila da je odobrila kompaniji Imlek iz Padinske Skele kupovinu 100% vlasništva Niške mlekare. Kako se navodi u saopštenju, nakon sprovedenog ispitnog postupka, Komisija za zaštitu konkurencije je 1. marta 2016. godine odobrila kupovinu u skladu sa Zakonom o zaštiti konkurencije. Rešenje kojim se odobrava koncentracija biće objavljeno na sajtu komisije u skladu sa odlukom o načinu objavljivanja akata i o zameni, odnosno izostavljanju podataka o aktima komisije, navodi se u saopštenju. Industrija mleka i mlečnih proizvoda Imlek je krajem oktobra 2015. godine potpisala ugovor o kupovini Niške mlekare, koja je jedna od najvećih u Južnoj Srbiji, a za tu koncentraciju potrebno je bilo odobrenje Komisije za zaštitu konkurencije. Kako je tada saopštio Imlek, planovi te kompanije su da poveća proizvodnju Niške mlekare i unapredi njen najpoznatiji brend Vedro. Imlek posluje u Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, a otkupljuje mleko od 3800 proizvođača. Deo je grupe Moji brendovi, gde su i kompanije Bambi i Knjaz Miloš, čiji je vlasnik investicioni fond Mid Europa Partners. Niška mlekara je među pet najvećih mlekara u Srbiji, a mleko otkupljuje od oko 20.000 seoskih domaćinstava.